kakva je ovo jaka vatra. Evo, jes. Ovo treba snimati, kako se ovo bučka tamo. Pa gdje si kume legendo? Danas se snima film. Ajde. Da, ajde spremanje. Trebimo luka. Kumo, hvata me muka, treba da trebim luka. I to 2 kile. Samo za kuma. Jel to kajsija? Da, kume. Čaše je mogla biti malo veća, ali nema veze. Šta je tu je? Ćemo da ispraznimo flašu danas. Kume. Kume, je spio nekad lošu rakiju? Ja jesam. Znaš kakva je bila? Bila je dobra. Benzina sipaj, kume, benzina. A nisi rekao da će ići i flaša vina unutra, na kraju? Čaša? Ja sam mislio cijelu flašu. Čaša vina, kume, tu ne vidi. Važi. Svaka čast, kume. Šta si rekao, treba da uradim? Luk da očistiš. Luk, da iseckam, očistim, da bi kuma... Ovo u blenderu ga... U blenderu? Aha. To prvi put čujem. Nikako je to. Ona se bolje raskuvava, jel da? Svaka čast. Uveši vetar otpađuje vatru. Kume, ima se, može se, ženske lože se, kume. Jes. Jel tako? Tako, kume. Što to radiš, kumo? Au, kumo. Sad ću ja da krenem u akciju. Kume, rakica jedna. Ulje da pokrije dno. Nemoj to da popiješ, kume, nije to rakija. Mi požutiti lukom. Važi. Kume, sam dobro otrebio lukac. Kume, ovo ide. Bez suze. Bez. Svaka čast. Kume, kipaj u rakiju. Hoću. A za tebe isto. Važi. Na pecanje rano, niko ne zna šta će upecati tamo. Kada ribar pođe na pecanje rano, niko ne zna šta će upecati tamo. Vetar ljulja čama. Molim? Sad malo. Da mi nikako vrije. Malo po gasu. Aha. Važi, ali kume mora da mešaš, da ne bi zagorilo. Ne, sad ću samo malo naložim. Kume, samo me ložiš, kume. Kume, rano to jeste. Kako da ne. Bravo. Kume, radi se dok ne požuti. I onda sipa voda se, i onda kad pođe se kuva, onda se stavlja riba. I onda ostatak stvari ide. Važi. Postepeno, što bi rekli. Kume, kako ide? Evo kume, počinje ovako. Mištamo. Kad pusti vodu, onda počne da vrije, onda... Onda je to. Dobro, počeli smo na vrijeme, oko 4. Koliko se dugo to kuva, kume? Pa, 3 sati. Stvarno? Aj, oj. Ruba, vrijeme kad se digne, onda još 2 sata. To nije ovo. Riba, kad ti baci nju, ona potone. Da. I onda,
kad pođe kuva, čuje se napolje. Dobro. Kako zove... Kad je gotova skuvana, ona je na površinu. Viš, to nisam znao. Jel ćemo stavljati bibera unutra? Nećemo. To imamo sve u onim začinima gotovim. Dobro, dobro. Jedva čekam da probam, ej. Kako da ne? Nezaboravno. Će biti dosta 2 kile luka. To se kompletno raskuva, poslije ga nema. Nema ga, nema. To se pretvori u vodu, u kašu kome. Idem ja po rakiju. Mora se nešto i popiti. Kako je to zvuči? Pusti malo... A sad je stvarno kao kaša. Ovako kad pogledam... Mogu sad dalje? Vatra, vatra. To, kume! Ajde, ajde. Super. To, kume. Je to Toma? Srbija! O, kokika! Gle kokike, ej. Jel miriši? A? Jel se čuje? Jel se čuje malo? Zašto sam to čuje? Nema. Znači... Tostolobik, šaran, ikre, sve što ulazi. O, pičku mater, to će biti bogato. Neki malo... Kume? Ali nije kumdurne. Da. Kume? Na? Čorba se ne kuva za sat vremena. Ne. To na 2-3 sata. Čekaj, treba da popijete 2 deci rakije dok kuvate i 4 flaše piva. Možete si izvijenio rakiju? Kajsija, znaš kakva kajsija? Ajde probaj. Kajsija do jaja. Mešaj malo, mešaj. Mešaj. Prejaka je vatra, je tako? Po ribarnici, na Futoškoj pijaci u Novom Sadu. Tamo gdje uvijek ima, gdje je prolazno i gdje je sveže. Znam, ali Futoška pijaca ima jako puno prolaza i kao da kažem prometa. Ovo je tu se ovo. Nema veze. Ovaj lukac mi više liči na proju. Kume? Da ti je ovo daljinski, ovo je. Pa da. Da možeš da snimaš sve. Tačno, snimamo. Mi smo na YouTube-u. A? Mi smo na YouTube-u. Snimamo kuvanje. Jesi čuo za karakonđul ono, kako zove onaj, karapanđa, kako zove, kume? A Bog tjeba je ovo jaka vatra. Pretero se, kume, kako zove onaj karapanđa, kako zove? Karapanđula, kako? Pusti luk malo. Pa viš da je gotov. Kokika, jesi ti vidio da ovaj čovjek ima mikrofon, čovječ? On je glavni govornik danas. A meni nisi naso. Evo tu kume, sipaj, na me, Od čega je? Kajsija. Jel to od ovog? Kolega? Uzdravlje. Jako je dobra rakija. Vidiš? Gori vatra, čovječe. A vidiš ima noge, kao neki bilder. Izgoret će mi telefon, kume. Snimajući tebe. Kođa, stopi već. Tako je. Ovo je vatra jaka, još ovo nisam vidio. Kume, prečero si ga sa vatrom, na krkog si ga, kume. Kume, na krko si ga, kume. Treba smo malo lukljati. A sad, kako sad dalje, šta treba? Sad malo pa onda ide riba, pa vode. Malo ribu, malo paradajza. Na kraju. Na kraju ide vino. A paprike crvene malo. Da, to je fanta. Kokika, ide tu i rakije dosta. Ali ne u kotlić. Vino je, sve se vino. Srđene rođene. Jeste. Ovo sam učio od mog kuma. Venčanom. Od onog drugog venčanog. Svaka čast, kume.
kakva je ovo jaka vatra. Evo, gotovo, jes. Ovo treba snimati, kako se ovo bućka tamo. Hoće valjati? Šta? Što ja znam sad, pazi, ovo je... Mogu da ti kažem nešto? Ovo je jedno, a sad dolazi glavno. Mogu da ti kažem nešto? Ovdje nema odvajanja, kume. Ovdje nema da ješ da pišaš ili bilo šta. Nemoj da odeš ni na pola minute za Zagori odmah. Zagori, ovo sad ne ozbiljno. Pa znam ja. No ovdje nema sad zajebancije. Ja znam da kuvam riblju čorbu, paprika. Na tenane. Da. A roštilj ne znam da pečem. Ne mogu... Ja sam daltonista, znači, da ne mogu da... Zipam, ovdje. Kume, šta radiš? Vina sipa, ne vode. Ne, vino kada kraju. To nije puno, kumo, vidi. A? Gdje si, Igore? Gdje si? Igor broj 2. A? Ti vidio kume kako ona liči? Sada ovo sve miruje. Pogledaj. Da. Miruje. Sad to treba da proradi. Što bi rekli, poglavlje broj 2. Kreće poglavlje broj 2. Ili tako, Kokik? Da, sad treba da mete paradajz, papriku. Kasnije, brate, na kraju. I onda ribu. Dobro. 10 minuta, riba je dovoljno, 10 minuta. Ako voda. I onda krećemo na talandaru. Dobro. Pečemo. Pečete ribe i na talandari. Kako da ne? Pa kume, mi nećemo da se grejemo, mi kuvamo kotlić. Da. On opet loži. Kaži mu da je vatra prejaka. Kume, Molim, koja je tvoja? ja ne biram, moja je ova na pola. Evo moje ovdje. Moja ova što je na pola, kume. Evo moje. Nisi pio? Ti papir pio? Samo probao. Ovo je polo. A? Onda ovo moja, a? Ovo je tvoja? Da. Dobra je stvar. Pola 6 je, kume, ovo do 8 neće biti gotovo, kume. Ma kak. Možda u 9. Ili imaš svetla ovdje, imaš neku lampu. Sam ja ovdje... A ne treba, dobro kad još treba i da pečete. Alo, 4 kile ribe, ikre i ostalo. Ti ikra ide u kume. Tu ikra ide. Dobro, važi kume. Pogledajte. Bio sam 10 minuta odsutan. Šta je ovo? Ugasi se, kume. Ko smo se? Pa zipa sam ovdje kume. Pa ovo je ključalo, ovo je vrilo. Pa zipa sam ovdje sad malo. Dobro. Ja sam bojim. Kajsija. Komšo meše malo, ali ako može, bez pepeli. Bez cigarete unutri. Ne želim na filter da A naletim. ja ugasio tu. Ej, nek vam bude, nek uspe sve. Nadam se. Ja vas napuštam. Nadam se. Kume, pojačaj, pojačaj. Kume. Gdje ćeš, Kokika? Samo smetam. Za treću nogu. Za treću nogu. Kume, pa ćemo ja i ti. Ne sipam malo ovdje kume. Ne, meni nemoj sipat Ne, vode. ovo je mi tamo. A tamo može. Onda ovo je... Ali meni nemoj sipat vode, kume. Ne, kume. Šta smo, ribe? Stajte. Ja potem ribe, ribe kume. Evo pošto ti ispritimo. A ja više ove ribe nego ribe ćemo. To. Kume, ovdje ima svega, samo nema ribe. Imaš i repe kume. Dobro. Lorberov list. Zelena, ona, repe. Svaka čast. U ovoj ribi u čorbi ima svega, samo ribe nema. Sad će biti, sad potem ribe. Dobro. Sve kume, molim malo. Hoće da popijem jedno. Ha? Jesam. Otpuno sam i ja. Šta je, kume? Teško, kume. Kume, gori! Kume! Kume. Gori vatra. Sad u nama. Gle ovo. Ovo na sve liči, samo ne na riblju čorbu. Ja moram da odem na mjesto. Kume, ovo na sve liči, samo ne na riblju čorbu. Dobro.
Sad je kuma na redu. To je tucana. Mlevena. Mlevena tucana. Dobro tucana i opet ljuta. Jako je dobro tucana. Dobro. Nećemo da budem bezobrazni. Kaže čovjek, jede ribu, kobasicu od ribe. Da, ima. Čuo sam. Kobasica od ribe ima. Ne, desi mi recept kako se pravi. Ima. Desi mi recept. Ima kobas, ima i pljeskavice svakako ove prave, da. Pa, to ti to. Evo kako znam ovdje, evo. Šta sad radiš? Raniš piliće? Ne, daj kao ovo. Dobro, kuma, ajde da mi ovo treba jedan da sipa, drugi da meša. Ovo, Važi. ovo, može riba, prije ovo. Nije, ne vrije više, smirilo se. Dobro. Hoću. Predstavljamo prvi ekološki taksi u gradu, City Taxi. Pozovi, poruči preko Vibera i aplikacije na Google Playu i App Store-u. Da zajedno brinemo za naš grad. 400, stvarno čisto, City Taxi. Evo, ovu smesu smo sad sipali, da. Kad se sipa riba, nema više mešanja. Dobro. Riba se ne meša. Važi, kume. To mi Će mi nazdraviti. Ajmo, to tvoja moja. To je tvoja. Ajde. Kad se staje riba... Krenula je, vidi, krenula. A ribu još nismo stavili. Kad se staje riba, nema više mešanja. Dobro. Ovo je moja. Kad se meša, meša se. Kume, u zdravlje. Ajmo, živjeli kume. Drago mi je da smo živi, zdravi i da još 100 kotlića napravimo. Ej. Marina! Ovo već liči na nešto, pogledaj. Ovo već liči, opa. Daj ribu. Kume. Šaran. Uje, koje komade, ej. Da. Evo, ikra kume. Ikra, da, evo, polako da vidim, da snimim. Uje, koja potkovica, ej. Da. Uhuhuhuhuhuhu. Moram malo. Više izjeli. Posle ćeš ikra. Jao, kume. Malo više, ima više vode malo. Ne veze. Odvadi tu vodu. Ne veze to. Evo ga, malo smo odvadili vodu. Ikra, sve. Unutra ikra. Krcat! Kotliće krcat, kume! Krcat! To ja volim. Kume, uzdravlje. Uzdravlje, kume. Ovo gleda kad dođem, krstarimo. Kume, krstarimo. Kako sam bio oždaran. Evo majk. I se odvalio? Evo majk se odvalio.
Sad je počelo da kuva, pravo. Sve je boja prava. Da, lepa boja, prava boja. To već liči na čorbu, kume. Šta si rekao? Sada riba treba da pliva gore. I onda služiti jedan sat vremena. Da. Ti ne radi, znači, šta radi? Ma žena? Da. Radi stranačkom gumu. Briše dupeta baba. Aj, budi ti s nama, Filip. Bravo. Jao! Kume! Još nema ribe nije gore. Vidiš? Molim? I još nema ribe gore. Dobro, riba je na dnu negdje pliva. I ona kad se podigne, onda je ona skuvana i to je to, onda je to da se jeste. To je... I onda ček se da malo pusti od gore, ono njeno. Tačno, važi kume. Super. Kad je riba unutra, nema mešanja nikako. Uopšte nema mešanja. Nismo svi. Vidiš? Kume, ko će se pojesti, ej? Pa ja se sad baš pitam. Kume, ko će to pojesti sve? Kuma ne ide ribu. Ko je? Da. Jede ribu Dragana. Ne, ova kuma. Koja kuma? Pa jela. Ili je pice. Da, stvarno je zaboravila. A nije Ivana? Ne. Ne, promići to. Pa mislim da... može, Filipe, ne. velik si za to. Promići, paš. Ajde, kume. Ajde, kuma, živali. Jesmo sad pri kraju, jesmo? Nismo još, ribe još nije izašli napolje. Dobro. Jel da? Dobro, da vidim. Kad ribe ispred napolje, onda je gotovo. Dobro. Kume, šta kažeš za vatru? Vatre, jel treba jača ili... Dobro, sad nek nije tako. Okej. Nek žve ulje. Ribe. Kume, ko zna. Ko je majstor. Ko zna njemu dve, kume. Svaka čast. Ej, kume, Marko, šta je, a? Sve domaće unutra. Super. Evo, kume. Jao, kako se odjave, kume. Pađi mu veze, kume. Marko, vidite, evo, Marko. Pogledaj, Marko. Znači, kume, ovdje ne ide nikakva zaprška, nešto, ništa. Sve domaće. To što smo stavili smo. Stavili smo. Super, svaka čast. Sad ideš malo ovo kako zove paradajza i... Paradajz sos ide? Paradajz ide. Aha, da. I volka... Ova... Čaša vina. Dobro, kume, dobro. Trebalo već prevrnuti. Zašto, kume? Pa vidi. Kume, ja se na tebe osramim. Kume. Kumo, bit će riba da ližemo prste. Ja sam tako gladan. Aman. Čekaj me, pokušaj me, ne? Kume. Ovo treba još da kuva, kume. Da. A mislim da je dosta. Ima kuva. I sad još jedno 15 minuta da kuva i... Dobro. Izvinja kuva. Nikakve. Kume. Dobro ispred kume. Kume, svaka čast, kume. Ovo si uradio, ispekao si, nema bolje. Šta kažeš? Sad čekamo da prokuva i to je kraj priče. A pogledaj ovdje. To što smo čekali, to se desilo. Evo, skuvalo se, smirilo se, izbacilo se. Sad samo čekamo riba.
da dođe gore i to je to. Koliko smo mi danas od 4 sata do sada, 3 sata se kuvalo, sigurno. 3-4 sata, sigurno, da. Još je pol sata. I pa ćeš malo. Tačno. Ključi. Tačno. Kumo, bravo. Kumo, ti si sposobna za sve, Kumo. Kumo, ti si sposobna za sve. Jeste, da. Mogla bi u vojsku. Gle ovo, Mogla bi u vojsku ići. Ti? Da pucam. Gle ovo. Da. Ma to vam je onaj pizza pekač. Ali vidim kako ribu ispekte. Super. Nisi nikad u tome pekao? Ne. Ništa, za kraj filma, ovo se skuvalo super. Super se skuvalo, može se reći. I ukusno i sve. Biće kad... Ovo je za danas, što bi rekli super. Šta se ovdje dešava? Da poklop, ovaj poklopac. Pomozi kumu, Filipe, pomozi kumu. Tu ribu tu. Kume, šta kažeš, kako je ispalo danas? Odlično. 10. Ma 20. Dobro. Snimaj tatu. Kume, gasi mi struje. Ajde, Bravo. nemoj napadati dete. Kumo,